higijena. Jo, nemoj toliko alkohola, neće pojati koja ulica. Ma ništa se ti ne brini, zna Peša. Daj cigaru. Daj cigaru. Daj tu, daj mi ulici. Čekaj, snimam. Daj, javi tamo na tu. Kakva je higijena u gradu, jeli? Daj cigaru. Gdje su ti, evo? Ja, vidi ako negdje, gdje tu neka drina. Ajde, kreni, nemoj da mu odužavaš, šta goni. Spreman da se. Sjebao si koki auto. Šta su radili kopiju? Koki su sjebao auto. Šta je radio? Plaću. Djed se nervozi. Ajde, higijeno. Vili Petre, ti nemaš kafe kući. Imam. Zašto piješ kafu stalno kad dođeš kod mene? Pa ti mi uglavnom ponudiš, ja rekao sad da te podsjetim da mi ponudi. Jel nećeš? Ne moraš. Stavila sam već, ti sam vidjela da trčiš kod šumetinu, znala sam da ću piješ kafu. Ne trčim ja zbog tvoje kafe. Ne mogu. Šrodisko. Ja ti dobra. Sad u 3 Bolje da je stavio još... Možeš tako? Sjebala si me, skroz si me sjebala, Jelena. Stvarno. Sve mi je otiš iz mozga. Dobro, nije strašno što nisam se nije kurac. Idealni moj. Jao, nabiraj nogu! Jao, joj ti! Bude dalje. Jao, pa ne ostaje ništa. Kako ti se pali ovdje ovo? Evo, Ha? ako bude ličio na nešto i baš... Daj fiksu sa mnom. Kako se pali blic? A šta će? Brate, Marija! Ljana! Jao, ne diraj nogu! Ne diraj nogu, jao! Jumno me debelo. Jel boli? Kako sam očekivao, nije strašno. Tak gledaj, samo ako bude stigao do koške. Joj da ti na kost. Vidi, a što ti predstavlja ovo ovdje? Ja, znaš da pajim to važu kilometar što kojičko materiju. Pa ovo je najveće do sad. Je gotovo, je. Aha. Koji se tetoviraju ova crta kuracima. Tražila si. Tražila si. To mi ćeš ga. Tražili ste, gledajte. Kak isti ovo. Snimaj ovu kako da šti jebate. Ako mi snimaš lice, snimaj nogu kako da šti. A ne znam kako se pali. Ili kako, da se boli? Pa misli. A? Pa misli. Pa ne, a čim se mrštiš, znači boli. Ne, možete zato što mi prija. A krenu zato da idem gdje najlakše. Kad bude stigao ovamo, brate, kod ove dvojke, tu mi je šikost, ima da mi oči ispadnu. Kako je lep. Igre. Malo. Kod dok ima znači nisam jeo, ni zbog bolova. Kako sam ružna. Ja da drhtiš, pa to Ne, ne... ovo, jao. I koliko nije mogu vidjeti za tamo. Jebo ti je mama oko Ona cijele. od tebe ovo očekuje. Vidio? To za Jelenu, vidiš šta piše. To ona voli. I kažu Cveti da sam to ja poklonio Jeleni sliku. Nećemo večeras dosta. Što je ovaj što ne staje ovako sam neći, ti dobro. No, ne mogu. Čekaj, Što da radiš onda? to treba da je ovo. Što si krenuo da radiš onda? Čekaj. Čekaj bre, što ja okrećem to? Zalepi to gore bre. Ovo utrnulo to, sad će više ništa. Dobro. Vidi, ti si njemu radio oko sebe. Ti sunce ti jebem, vidio. Ništa, gdje si sad tamo kući? A nema krvi, a? Nema krvi. Nije, to je višak boje izlazi. Više kože. Limfa. Vidiš, ovo ti se nadilo, ovo spasnulo sve. Daj, Pešo, uzmi rakije malo posto dole. Eto, snimaj jebo ga. Ajde. Jebem mi To. Malo samo. si blesav. Vidi ga domaćina isplaše na teže, pa evo ti čaš. Ne boli nego što mi nakradio već.
To je pa neko jednostavno da radi. Ja znači fond, ba šta jednostavno radi ovo, to niko nema. To nema niko, to niko nije blesao da to nema ovo. Zato i nema niko. Nema niko ni tamo na kupcu. Znam ja me. Ti si jedini. Ti si jedini nenaru. Ajma zajme. Sad ćemo. Ja popušim pjogu. I sad ćemo, i dođemo nogu. Djavola, šta je? 3 put jače voli. A jes, brate, Senči nije najviše Voli voli. u pičku matru. Čekaj, da vidim kako će njemu da izgleda kad bude Senči. Lepo mi rekla da si mi glupira, već. Ja neće slušam majku. A pazi, jedinstven si, brate. Jedinstven, Peša je jedinstven. Takav debil se 2 put ne rađa, brate. Rađa se! Ne, ovo je na svoj način debil, Sad ti sve špamu ti jebam u pičku. Što vam fali? Nakovanj. To onako. Nakovanj, brate. Ja radim. Vidim. Pa vidi se zvezda ovako iz daleka, majke mi. A to 2 i to B nisam vidio ni pre toga. Ko je bio ljusno? Pa vidim kako je. Nema sustađe. Pa ja nisam to vidio ni ranije, majke mi, sad tek ne... U, ali izlazi krvi, Peša, daj neke maramice, bre, briši. Alkohola stavim sam. Krni malo alkohol. Jao, jebe mi ti oca ludog! Jao! Jao, ne diraj nogu! Ne diraj nogu! Sad zajebaj se ti sad. Kolji voda vidi. Kolji voda vidi. Jesi gladan? Šta kažeš? Jesi gladan? Opusti ga. Ako si gladan ima pola pljeskavice da Peša ne može pojeti. Ne, ja nisam teo, uzmi brate jedi slobodno, Jelena Uzmi, moja sestra. Ovo nije pojeo. Peša. Uzmi slobodno, imaš što pojedi. Jebi ga. Pa što niste pojeli Pa jeba? pojela Jelena postavila njemu, Zato što sam neće. ja sam tražio cigare da mi A kupi. ona je kupila pljeskavicu. Ne, ovo Šabanija je neka kupila pljeskavicu. Jedi Luka slobodno puša. Dobro. Se boca. Jao. Kako prija, majke. Dobro izgleda sad ovako se boji. Nije, dobro izgleda. A možda da stavimo tako, a? Mislim onda dosta za danas. Nastavak u sljedećem broju. Kad boji. Boji, nije nas ti staviti. Pa dobro idu pić polako to što drkaš jebote boj. Što ti je pa moja? Sve pitam što on sebi nije bojao, sad sam Ja ti mislim što sutra da ti završi. Onda... Ne, bit će ovo večeraj. A znam da je zezam. Lep ti ja kažem uzmi 9, to deblje igla, to brže ide jebemo. Ne mogu sa 9 da izvlačim linije, be, nemoj teži ti sad. Pusti ti njega, molim te Peša. Sad se peš tamo. To je još malo. Još malo, evo ti ima još ovdje preko koske. Mogu skoro go cijele noge uradio tetovažu, jebem ga u usta. A ovo inače ovaj drugar koka, to je on crtao. Ja sam htio nešto jednostavno, razumiješ? Pa nemoj jednostavno šta, to svi imaju, ja ću kažem što niko nema. Pa i ovaj istetovirao tuki, brate, pa to niko nema. Tetke su budale, brate. Stegni me za ruku samo, kad ti zaboli. Ozbiljno. Samo stegni ruku i sve snage, tako. A znaš šta više bole mogu ti reći? Kad me dovelica onim epilatorom, kad mi skidala odbrat, ono vuče dlačice za dlačice. Znaš ti koji su ono bolovi? Ja sam odlikao trening na sve. I samo mi imaj deo ovdje, nisam dao više, nisam mogu da izdržim. I ostao ovdje ovdje glatko, a ovdje brada. To boli, razumeš? Znaš ti koji su to bolovi? To, brate... Jao. Zavrao ja bi I grudi leđa, samo nema više međa. Ovo je, znaš šta, ne si upoznao. Ovo je Peša, njega si već upoznao. Da. Ali to je gitarista našeg benda koji se zove Nakovanj. A ovo je Per, ovo je drugi pevač, ovo smo pevači. Dubo Bukec je došao Dubo na poslu. Pokušaju. Dakle, ja te to vas da smo cool! Idi u pičku! Jebe mi ti oca ludog. Nemoj, sad će Ćale doći jebati. Jaci popa.